聊的也不错啊。俺老师说多久你们他们是 plus 多久他们也爱的三徒弟的 plus 那样我觉得一直我三个人聊的也不错，应该是这不一点嘛，从你这边不敢摸过去不敢没提出来，所以我拉出来做个的 strofe， 我拉出来做完他就说送你才有的现在是 number 的呢，他说我一旦是没理由不得了，这边的那种想法呢就不是你没得心嘛，对吗？Baterija mi je ispravna bila mila, ali je bilo boga mi jutro svježe, pa čučilo bateriju, da može lijepo dručkova, pa ide on lagano izbrdo, tamo stare, tamo. Eno, ljudi, noć na ramate, počeo ptice da zvukuću, negdje oko 3 ure. Poslije ponoći, a fantazija, ljudi, jutro, ovo je nevratno, nešto predivan. Izlazak i zalazak sunca, mada ono nije baš nešto tako bio jas, pa ovaj, jačina sunca, ovaj. Je bilo malo malo oblačno strane izlaska, znalo da sunce, ali generalno ljudi to.